A možda sam mislila na nju. Ja sam rekla kao, sve devojke vole da uzimaju od mene, ali ja volim da delim. Ona meni govori, a što ti kao, misliš da si ti, da sam ja tebi uzela Filipa. I ja, jer ako nije stvarno sam mislila na Lunu, ja ponovno se vratim, nije kažem, stvarno nisam mislila to. Ako ne možeš, rekao, tebe da krivi tu nešto ne, ne možeš, ne, rekao sam, ako ne možeš ti da ja uzim od tebe njega, nego... Možeš ti da uzmeš njega ponovo od mene. Ne, rekao sam, rekao... Jesam, brate, ali da iš Jacksona, Jackson samo što nije umro smijeha. Ja sam se bojala da mu jezik ne uleti. Ne možeš ti od mene, ali rekao, mogu ja Filipa od tebe. I hrano sam se još. Pa ne, pa ne budem prosim, ne budem prosim s tim glupim forama, imam ja kako da govorim. I onda kaže, brate, kao, s kojim pravom, kao se ti ljutiš, a kažem te, bra, ja se ne ljutim na tebe. Nego jednostavno, ne ljutim se ja ni na nju, da se ljutim, nego jednostavno, brate, ne želim da imam nikakav kontakt sa ribom koja mi kaže treba mi dan, dva da razmislim posle sat vremena Blake u tebi u kretu. Koji ja, čekaj, kurac ima da priča s tobom. On je došao tamo i rekao mi smo se sinoć pomjerili i onda poslije se svađali, ona kaže mi smo nismo tako pomjerili oko drugovi i ja pitam Filipa, ja pitam Filipa ti nju voliš, on kaže više ništa ne znam, malo Filipa i nemoj gomno da jedeš reći, ona njega kaže čovjek, ona ništa ne osjeća.